Glava druga. Prošle sedmice dospeli smo do istorijskog trenutka kad smo moja sestra i ja prvi nakon ne zna se nikoliko pokolenja u kuću uneli kakao. Prvi put je u našoj kujni gde su se osjećali i vanil šećer i cimet posut po ludajnici zamirisalo još nešto što je preko mora stiglo u Panonsku Niziju. Od kako smo kod tetkanovke u Beogradu probali kakao, više nije bilo povratka na staro, kakao pa kakao. Jednolično fruštukovanje proteglo se i kad smo pošli u Zrenjanin u školu. Jedno polugodište smo, ne znam da li zbog oskudice ili zato što nismo na vreme našli tamo sobu, Anja i ja putovali vozom. Nauka je na moju žalost već otkrila šinobus, koji mi se ni upola nije sviđao kao pravi voz. Pupe je nestao, a on je bio prava mera i privatnosti i društvenosti. Odjednom smo svi bili u istoj prostoriji. Nestao je hodnik u kojem možeš da stojiš i da gledaš bandere kako trče prema kraju voza. Sedišta su mogla da se okreću napred natrag. Bila su mekana i presvučena dotad neviđenom materijom, ali koja nije bila ni upola prijatna kao drvo u putničkom vozu. Ubrzo su mnoga sedišta bila i šarabočka na hemijskom olovkom ili zasečena brisom. Iz njih je virilo nešto što je ličilo i na kudelju i na seno i na ličinu i na bog te pita šta još. Do Orlovata bismo ponekad putovali pravim vozom, tamo smo presedali u nevoljeni šinobus, gde ćemo svakog jutra biti ponuđeni još toplim kiflama. Nije jugoslovenska železnica time privlačila klijente, nego su pekari iz Orlovata, muž i žena, mladi, više im ne znam imena, ulazili sa nama u šinobus. Unose po jedan veliki četvrtasti ceger, opleten možda i po poručbini, prekriven besprekorno čistom belom tkaninom. Kifle su mirisale tako da smo moja sestra i ja zaboravili na kakao popijen pre jedan sat. Već smo svi imali pripremljenu gotovinu. Bilo je pitanje samo ko će kupiti jednu, ko čak dve kifle. Da li su pekar i pekarka imali mesečnu kartu kao i mi, kondukter ih nije nikad usporavao u njihovoj kampanji. Uglavnom bismo oba cegera ispraznili mi koji smo već fruštukovali u Knićaninu, Perlezu i Farkaždinu. Verovatno je i neki srednjoškolac iz Orlovata kupio pekarsku kiflu. Možda nije ni jeo kod kuće znajući šta ima u šinobusu. Uglavnom bi za Zoricu i Rajka Deurića iz Lukićeva retko kad ostala poneka kifla, jer su i paori koji idu u Zrenjanin na pijace ili kod doktora podlegli mirisu i opštem apetitu u vozu, dok kroz prozor klizi njiva za njivom i bandera za banderom. Odlazio sam leti u Orlovat, ali nisam nikad bio u njihovoj pekari. Ukazivali su se jedino u vozu, a voleo bih da čujem ko je od njih dvoje predložio da kifle prodaju u vozu, umjesto da čekaju ko će od Orlovaćana poželjeti da kifle umače u mleko ili da u kiflu udene parče šunke ili da je nafiluje pekmezom, ukoliko su sati podmesili testo, kad su ga pekli, tako da stignu na voz kad je njihovo pecivo na vrhuncu privlačnosti. Ne bih sad umeo da u policiji pomognem da se napravi njihov robot, kad bi se to od mene zbog nečega zahtevalo. Rekao bih samo da su oboje imali svetlu kosu i da je barem jedno od njih imalo plave oči. Pozdravljam ih ako ovo možda još gledaju i zahvaljujem još jednom za to što su mi ulepšali tolika jutra u 3-godišnja doba.